Idemo krenuti s jednim zanimljivim pitanjem. Zbog čega ste mi upisali stomatologiju? Zbog čega pa? Znate da cure vole, tipa u kutama, doktore i to. Samo to. Ništa znanost, pomaganje ljudima. Pa dobro, i to isto. Da li se smatrate ambicioznom osobom? Pa ovisi. Grizete ili ne grizete, kolega? Ha, jasno da grize, mislim, ugriz je najvažniji u struci. Mislim, zagriz, predgriz, griz. Šta mislite da najbolje znate raditi u stomatologiji? Ja sam people's person, to mi je najvažnije. Ovo, popravljanje zubi, to je sporedno u toj cijeloj priči. Ja. Ne bi ja rekla, ni baš sporedno. Pa dobro, štreberi se vade kao ja znam popravljati zube. Ortodoncija ili implantologija? Ortodoncija. Koliko imate godina radnog iskustva? Koliko vama treba? Meni treba bar 5. Pa dogovorit ćemo se. Iskustva mi znači imate nešto, krunicu staviti znate? Da. Nekad nedinjan. Koji je ovo instrument, kolega? Popularne kombinirke. Dobro, jel mi imate iskustva u radu s djecom? To je skroz izvučeno iz konteksta, ne znam, odakle vama uvidu moj dosije, mislim. Dosije? Kakav dosije? Ne, dobro, to je onako već palo u zastaru, tako da ne morate se uopće brigati oko toga, to ništa. Uf, ste vi to meni malo nervozni, a? Ne, nisam nervozan, ne. Tresu vam se ruke. Ma inače se meni tresu ruke, to je meni tako normalno. Kako ćemo raditi, kolega, kad vam se tresu ruke? Ma ne, ja trgnem par kratki, to odmah, to bude okej. Ništa. Javit ćemo vam se.